25 do 9. Ili treba moja pomoć? Ja snimam. Čekaj samo, snimaj ti. Aha, Eno ga, vidiš ga? vidim. Ovo, dobar. Dodat ću ja na redov. Ne, dodaš mi samo u ruku. Samo da ga zamorim. Ček. Dobro. Baci ga. Dobro, kako je? Ne, na ti, ne. Ne, samo na redom. Čekaj. Evo ga. Vidiš ga? Aha. Odi, Boško, odi. Uhvati ga čuvarkom zvonkom. Podmeti ga i uhvati. Zvonkom mi ne čuje. Ajde, besan. Ajde, bes. Malo još malo. Evo ga. Evo ga, bravo Zvone. Evo ga. Ovo je dvojka i više od dvojke. 2 kile. Svidio žari? A? 2 kile. Da vidim na slici, tata. Čekaj. Da ga Zvonko uzme u ruku, samo izvadi kada ga. I vidiš onaj sistem što sam ti rekao, zašto se peca na dlaku? Gledaj kukuruz ne stoji. Da. Izvan usta. Bravo. A kakav je. Žare, si srećan? A? Zakovo se dobro, vidiš. Da. Sa brkovima. Brkariv. Brka Brkić. Evo ga. Prelep. Bravo, super. Ume redovo. U čuvarku. A, zajebo nas došao u 25 do 9.